bude druge sezone IDJ showa. Ne vidim ko bi me to zamenio, jedino u slučaju da imam neke obaveze koje ne mogu da odložim, tipa ako se desi da moram da snimam film tada ili tako nešto, pa vremenski ne možemo da se dogovorimo, ali IDJ je moja porodica, tako da ako nema mene, ne znam ko će. Šalim se, naravno, ne prepotentno, nego previše se mi volimo da bi to bilo bez mene.